Shvatajući značaj akcije, pridružuju se i Kanađani, Nemci, Austrijanci, a naravno i mi, Jugosloveni. Nastaje Jurok misija, nastaje pesma za milion godina. I mi smo deo velike akcije pomoći gladnim Afrike. Pravi put u nove sne. Juna u Beogradu je održan prvi koncert čiji je prihod bio namenjen pomoći gladnima Afrike. Sa ovog koncerta i od ploče Jurok misija do sada je ostvarena milijarda dinara, a već su poslate pomoć u najugroženije delove Afrike u vidu hrane, lekova i sredstava za rad. Ovako je to izgledalo 15. juna. S tobom neko je ko želi.